2, 1. Ekstra FM. Marija Šerifović i Drugačija. E sada, moja današnja gošća već je 20 godina na sceni. Svojim vokalom, pjesmama i primjerom pomaže publici da nastave gaziti dalje kroz život, onako poput nje, hrabro, svojeglavo i iskreno. Velik broj vas može se pohvaliti time da su bili na ručku ili na večeri s ovom osobom, s obzirom na to da ne voli baš jesti sama, pa često upali live na Instagramu dok jede. Ove godine nam je rekla da dolazi ljubav i evo, stvarno je došla ljubav u eter. Marija, dobro nam došla. Bolje vas našla. Čak sam i uzbuđena, verujete li mi? Malo mi onako pulsa skočio. Veliki pozdrav za sve vas i za sve slušaoce vašeg radija. Hvala puno u ime njih i naravno hvala u ime nas. Marija, stigla si jučer u Zagreb, jesi se uspjela naspavati? Vidjela sam da je bilo problema sa snom, rano si se nešto se rano budiš općenito. Stigla sam na vrijeme, jako važno, dobro sam spavala, aha, još bolje sam večerala i ručala i doručkovala, top. Sve je top. Ja mislim da je najbolje da odmah krenemo u glavu, već si ti to nešto i najavila. Evo, pre dva minuta trešu mi se ruke, da sam sve uradila i napisala kako treba i sad valjda je sve ok. Molim te, reci vam u eteru, što se događa? Pa događa se to da ono što me, evo, od kako je album izašao i rekla bih i ranije, itekako ljudi ispituju kada će koncerti, kada turneja počinje, tako da evo sa velikim zadovoljstvom mogu da objavim, aha, da su od ovog trenutka karte u prodaju za moj zagrebački koncert koji je 8.3.2024. godine. Marija Šerifović stiže u Zagreb. Ljudi moji, ulaznicu možete nabaviti od ovog trenutka na Eventim.hr ili na njihovim prodajnim mjestima. Tako je. Marija, koliko dugo ti ovo znaš i ne želiš nam reći? Ja ovo znam s početka ove godine. Mm-hmm. S početka ove godine mi smo napravili jedan dugoročni plan, rekla bih, i ne samo vezano za Hrvatsku, već i za čitav region, ali eto, nekako se namestilo da ste vi bili prvi. Vi ste bili prvi i vi ste prvi birali termin. 8.3. je nekada pripadao Željku Samardžiću, sada pripada meni, tako da ja se stvarno radujem tome. Hoćeš li uživati u ovim koncertima i u ovom koncertu kao što si uživala u drugoj strani ploče, jer si rekla da si zapravo tu drugu stranu ploče neka moja prilagodila sebi. Da, jesam, ali ovome se radujem zato što je naime ovo jedna prva prava regionalna velika koncertna turneja koju nismo u regionu imali, gdje će biti preko 16 dvorana i arena od Skoplja do Splita. Tako da ja se tome baš radujem i naravno da ću uživati. Mislim, bit će jako naporno jer vam zaista spremamo jedan dobar show, ali ja o tome ne volim da govorim, nego želim da vam padnu vilice kad uđete u dvoranu. Sigurno će tako biti. Jesu li već startale probe s bendom ili to još? Probe startamo od nekog 15. januara, dakle nekih 50 dana otprilike pre prvog koncerta. Super, tebi je ova godina da staviš 20 godina karijere. Jeste, ko bi rekao je. I u jednoj emisiji si rekla da smatraš da zaslužuješ diplomu. Pošto se Ekstra FM slaže s tom tvojom izjavom i sa svim onim što si navela, mi ti tu diplomu moramo dati. Marija? Ajme meni! Pa si ja poludeću. Pa ja ovo govorim svima godinama, danima. Niko da mi ovo da. Pa ja ću, sada vidim, jako je važno za šta je diploma. Da, sve. E ovako. Ajmo. Kaže, Ekstra FM, muzika koja te pokreće, Zagreb, Hrvatska, dodeljuje diplomu Mariji Šerifović, dodeljuje joj se diploma zato što je imala strpljenja, živaca, hrabrosti, mudrosti, onoga dole, da na ovom Balkanu u ovakvom obliku biva i postoji. Dekanica Dorina Duplančić u Zagrebu 18.10. ima i pečat. Hvala! Službeno imaš diplomu koju si željela. Pa da, pošto fakultet nisam završila, upisala ga, ali je onda muzika odradila svoje. Hvala vam, ja ću ovo da uramim ukoliko sutra. Eto, drago mi je da si zadovoljna. Hvala vam, jesam. Jako je važno, veruj mi da ja budem zadovoljna. Ja to znam. Otvorili smo ovaj intervju s pjesmu Drugačija, da. Ti si s njom otvorila i svoj album. Jesam. I spot si zapravo otvorila svoje slike iz djetinjstva. Jesi li u djetinjstvu bila drugačija? Možemo li to tako reći? Kad si postala svojeglava? Pa ja mislim da je to za moje roditelje možda pitanje. Aha. Ali onako sada kada pogledam sve to
Ja bih rekla da sam donekle, barem evo u novembru mi je 14.11. rođendan, 39 godina, ja bih rekla da sam dobar deo snova one male Marije, da sam joj to omogućila i ispunila. Super, Marija. Tamo kažeš u pjesmi "O meni ne sudi dok moje cipele ne navučeš". Mislim da mnogi žele biti u tvojim cipelama jer ih nekako idealiziraju. Ne znaju oni možda što se krije iza svega toga. Koliko ima kamenčića unutra. Da. Također sigurno ti žele ući u ormar cipela s kojim si se pohvalila. To da, tako sigurno. Da i metaforički i zapravo ima realno, smisla. Ali misliš li da je to tako lako? Jel se varaju? Mislim, varaju se, sad si rekla, ali pa, na ja koji sam... način? Da se razumemo, ta pesma je moja i samo moja, ali je nekako slučajno se ispostavilo eto da je gotovo postala svačija, zato što svi imamo neke, ajmo reći, probleme, borbe, šta god, unutar sebe, između srca i duše, negdje duboko, tako da, zato su ti ljudi tu pesmu do te mere i prepoznali, rekla bih. Tako da, eto vam na dar. Mene zanima koliko je tebi dugo trebalo, ili ti uopće trebalo dugo, da tebi postane ugodno u vlastitim cipelama? Ili... Pa trebalo je, zato što se svi mi kako odrastamo iz godine u godinu, da ne kažem iz decenije u deceniju života, moramo navići na sve što nas žulja i zapravo... znaš da si uspeo i da voliš svoje kompletno biće upravo onog trenutka kada sve te neke kamenčiće prihvatiš i to je to. Je li bilo teško biti svoja autentična 20 godina? Pa obzirom da su danas svi isti, i da svi imaju želju da budu neko, svi imaju želju da izgledaju kao svi neko. Svi osim njih samih. Da, da, tačno. Šta ja znam, ja sam zadovoljna svim aspektima i svoje ličnosti i svoje karijere i svog karaktera i možda bih nešto malo promenila ili menjala ranijih godina, sada ne. Sada čak i postajem kobajagi nešto mudrija. I to je to. Napravit ćemo malu pauzu uz pjesmu "Ja sam". Ja ću opet pozvati sve slušatelje da što prije osiguraju svoju ulaznicu za Marijin koncert u Zagrebačkoj areni koji će se održati na Dan žena 8.3.2024. godine. Ljudi, eventim.hr ili eventim prodajna mjesta, mi slušamo "Ja sam". Ekstra FM. Marija Šerifović, žena koja stiže u Zagrebačku arenu. Marija, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Nastavljamo mi dalje. Ja sam nekako osmislila koncept ovog intervjua da idemo pjesmu po pjesmu. Uz naslov dolazi neko pitanje ili asocijacija. Hajde, nekako probaj. Sam ja hajde, imala. Hajde. Na pjesmu "Ja sam" mi je sociološka tema. Jako su mi drage inače i jako se osjetila u prošle godine u 12. mjesecu kada si izbacila pjesmu "Dobar vam dan". Dobro. Ja je nekako osjećam i u ovoj tematici. Dobro. Koja bi ona... Dobro, ona prva je ipak malo šira. Jasno. Ovo je malo, onako, lične prirode. Uže je više se tiče tog tako mišljenja je. Zapravo koje ljudi stvaraju. Koliko je teško suočiti se s tim mišljenjem ljudi? Pa sve zavisi koliko imate godina i koliko ste spremni da čitate razne gadosti o sebi. Mene zanima, isto ćemo ostati na sociologiji, događa se primarna i sekundarna socijalizacija u našim životima, prvo od strane roditelja, a onda od grupe vršnjaka i našeg okruženja. Što misliš, ko je najviše utjecao na to, osim tebe same, da izgradiš ovo "ja sam" i to što jesi? Pa dobro, ne bih čak rekla ni roditelji, zato što oni mogu formirati negdje naš karakter, naše vaspitanje. Čak i zaboravila sam do koliko godina, možda da li nešto 4, 5 ili 6, to što se tada formira, to je to i kraj. Tu je gotovo i tu je kraj. Ali ja bih pre to onako malo, teška je tema da bih dala jako brzi kratak odgovor, ali mislim da onako rad na sebi, dobar terapeut, bez toga se naravno ne može i užasno mi je žao što generalno na Balkanu ljudi to vide kao nekakav bauk, bilo koju vrstu psihoterapije. Pa negde i upornost, pa negde, u stvari ne, inat. Ja bih rekla inat, zato što dokle god vas neko gura, a vi nikako da padnete sa te litice, postajete sve jači i jači. Jasno. Stvaranje ove pjesme je najduže trajalo, ako sam je dobro shvatila. Jeste, pisali smo je 6 mjeseci. Ko je tu kriv, jel pa co zato bi opet? Zato ima potpisanih 77 autora na toj pjesmi. Bukvalno je svako od nas po jednu reč pisao, a u stvari je problem nastao u tome jer
je strofa izašla u startu onako mm-hmm. sama i nakon te strofe šta više da se kaže kada smo sve rekli i onda smo to malo zabagovali, malo se Cobi nije javljao na telefon. Klasika. Da, klasika, ali ovaj, na kraju smo uspeli naravno i trajalo je jako dugo i draga mi je ta pesma. Draga meni mi je jako, meni je jedna od omiljenih na albumu. Problemi su uvijek s tim Cobijem. Milica Pavlović mi je ispričala da je čak išla na parlafon i zvonila mu na vrata. Eto, onda, nije... onda sam ja ekstra prošla. Također ono što sam ti htjela reći je da kada si imala mini ulogu u seriji Šetnja sa lavom, dobro, si svoju ulogu opisala uz Ja sam ja, što mi je nekako idealno ide uz ja ovu pjesmu. Moram sada ti iskreno kažem, niti se sjećam uloge, niti se sjećam šta sam o njoj pričala, znam samo da sam nešto negdje prošetala i kao to bi bilo to. Jasno. Ali verujem ti, ne dobroš mi kao osoba koja bi sada mene slagala. Ne, ne, ne. Nekoga drugoga da, ali mene ne. Izvući ću video materijal, sve dogovoreno, ćemo dokazati, ako treba i na sudu. Okay. Sljedeća pjesma je Idi dok te volim. Ti planiraš ići. Dok pretpostavljam voliš i dalje tu glazbu, rekla si još 20 godina i to je to. Pa u 11. mjesecu punim 39 godina, ideja je ako ovaj ne preselim na onaj svet da pevam još 20 godina i da sa 58 tačno idem u penziju i da lepo u moje Kalifornije dignem sve četiri u vis, da gledam u okean i to bi bilo to. Misliš li da će to biti moguće pored publike? Ja vas sve molim javno da me na to podsjetite koje 2042. Eto. Može. Da. Ali ja neću. Jel? Mm-mm. Pa zašto? Zar vam nije dosta 40 godina? Zašto? Nikada. Ali vidi, ja se sa tog aspekta, i to sam skoro negde nedavno rekla, ja se na primjer Lepe Breni divim na stranu što je ona prva jedina balkanska zvezda, prava u svom obliku i postojanju, ona žena i dalje peva. Mislim, Breno, svaka ti čast, I love you to the moon, ja za to sigurna sam živaca imati neću. Vidjet ćemo. Ajde, vidjet ćemo, živi bili pa vidjeli. Ko broji moje rane? Pjesma je realno, ne znam je li tebi to ispalo iznenađenje, meni je ispalo iznenađenje da je to tebi omiljena pjesma Uz vozi mene s albuma, da, a proizašla iz Instagram storija i poziva zapravo kolektiva da se uključi u proces stvaranja tvog albuma. Je li tebe to iznenadilo ili? Ne, iznenadilo me je da takvu pjesmu dobijem putem konkursa. Da. Pa generalno mladi autori stalno, vi nećete da snimate pjesme nas mladih autora, vi idete kod ovih, kod onih. Ja nemam zaista problem da snimim dobru pjesmu dokle god je to dobra pjesma. Kogod to bio i kogod tu pesmu pisao, dakle god dolazio, tako da ja sam dobila između 600 i 700 pesama, ja sam to sve preslušala i tek tamo negdje pred kraj ovaj termina, kada sam morala da je odaberem, je stigla pesma Ko broji moje rane, strašna pesma. Mislim, to je onako moja šoljica čaja u punom obliku i slobodno mogu pesmu Ko broji moje rane, barem na svoju listu balada, da stavim u top 3. U tih 600-700 sigurno je bilo razno raznih nebuloza. Ne smijem to da pustim, ne smijem da pustim, to su autorska dela. Aha. Da, bilo je svega. Ono nešto što uopće ne ide uz ma tebe ludilo, ili kako? Ludilo. Rekla si da ti uspješan koncert, a kada uspiješ oporaviti srca ljudi, da se to najčešće događa u tvojoj publici. Kako ti oporavljaš svoje rane? Jer možemo reći da ti zacjeljuješ rane svoje publike. Na koje načine ti to radiš? Pa, mislim, ja generalno se rekuperam tako što provodim vrijeme sa porodicom, sa prijateljima, sa svojim psom i ta neka intima i ta neka Marija bez Šerifović je nešto što zapravo zaleči moje kompletno psihofizičko stanje i daje mi motivaciju i neki vetar u leđa, a pogotovo i inspiraciju za nešto sljedeće što dolazi. Tako da mislim da je to taj neki mali, mali mikrosvet bez kojeg moj život stvarno bi bio smešan. Misliš li da postoje neke rane koje jednostavno nikad neće zacijeliti jer ni ne mogu? Sigurno da postoje, sigurno je da postoje, ali ja takvu ranu nemam. Ali one rane na kojima kada ti se nešto dogodi, pa sad ono oguliš se, pa ide, ne znam, limfa, pa malo krvi, pa opa ti udriš za, gazu, pa alkohol, pa zalepiš flaster i teraš dalje, mislim, živiš, da. To je život. Što više takvih ožiljaka, u što bolje i kvalitetnije biće rastete. Sljedeća pjesma na tvom albumu je Vozi me. Da. Meni je baš idealna za kruzanje nekakvo, a ti uskoro ideš u Ameriku, sad u 11. mjesecu.
prvo, zanima me što slušaš ti kad se voziš u autu? Imaš li neku omiljenu cestu u LA-u ili gdje god? Dobro. I hoćeš li tamo slaviti rođendan, Marija, s obzirom na to da je 14. Ajmo unazad, rođendan neću tamo slaviti, još uvijek ne znam gdje ću ga slaviti. Aha. Omiljena cesta, volim da vozim Route 66, volim da vozim prema Vegasu, to mi je zanimljivo. Volim da vozim tamo pored Pacifika, put okeana, ali ja puno volim da vozim. I ja dosta toga sam onako smislila, razmislila, donela raznoraznih odluka tokom vožnje, isključivo noću, danju ne volim da vozim, ne volim nešto pretarano ni dan, standardna škorpija. Što je bilo prvo pitanje? Playlista. Pa sve što je dobra muzika, pazi, to može sada da bude Vikend, može da bude iza toga Šaban Šaulić, iza toga može da bude, Eros Ramazzotti, za Erosa možda bude Miroslav Ilić, mislim, nema nikakvog pravila. Dokle. Onako zapravo jedna poprilično šizofreničarska lista, ali dobro, bože moj, kako me vozi? Podsjeća na moju, iskreno. Jel da? Tako da? Šta si u horoskopu? Katastrofa neka. Je, zato što si rekla da je to katastrofa. Ajde, šta je? Tvoja mama je... Devica. Da. Ajme. Ali mi se dobro slažemo zapravo, zato meni nije bilo jasno. Ja sa škorpijama u prijateljskom odnosu skroz dobro funkcionira. Dobra, nemaš mamu, devicu ili čerku škorpiju, tako da... Da, isto. Okay. To je malo opasija kombinacija. A podznak? Ovan. Pa dobro, taj ti ovan možda daje malo razuma. Spašava me. Da, je, da, je, okay. je. Ja sam škorpija bik. Mjesec, da. Mjesec mi je u lavu. Znala. Ja danas govorim. Škorpija, bik, lav. Ja ne znam, kuću ja sama sa sobom. Ja sam znala. A? Ja se kunem da sam danas rekla 100% je lav. Mjesec negdje. U lavu. Da. A Venera u jarcu. Meni u škorpiji. Banana. Teško. A realno. Ok, dobro. Good luck with that. Da, doslovno. Sljedeća pjesma je Alo, meni je ona također jedan od favorita. Pa dobro, iskreno. Zato što si mlada, pa tako volite to moderno, njama, njama. I meni je draga. Drag mi je i Darko i sve što Darko radi. Mm-hmm. I eto, napravili smo jednu pjesmu i za vas malo mlađi. Meni je draga iz drugog razloga. Na prvo slušanje ti sam rekla da slušamo Tekica, sve sam ja to imala. Dobro. Prvi taktovi, meni odmah asocijacija Turska, obožavam taj odmah turski melos. Odmah kreću kukovi da rade. Tako dobro. Je. Mene zanima, jesi li to napravila da ispoštuješ onih svojih 27-28% turskih korijena? Ili... Pa nisu samo turski, ima svega. Odradila svega, sam ja taj DNK. Ovaj postotak. Mislim, ta mapa je fascinantna. Ti ne možeš da veruješ kako ta mapa izgleda. Ne, uradila sam zato što su Darko i naš dragi Laća koji nas gleda negdje od gore napisali strašan tekst. Mm-hmm. I generalno to je ono prava toxic scorpion love. Ne dam te bralo. Mislim, onako, sve to ima smisla. E sad, da bi taj aranžman mogao malo drugačije da zvuči, možda bi i mogao, ali smo se ipak opredelili da Darko odradi svoj posao onako kako misli da treba. Eto. Meni zvuči bomba, ali ćemo poslušati tvog favorita, jer ti imaš prednost u ovom meteru. Okay. Ko broj moje rane svira u nastavku? Ekstra FM. Favorit Marija Šerifović, ko broj moje rane, 18 sati i 30 minuta. Marija Šerifović otvorila je Zagrebačku arenu, najavila ju je za 8.3. ili ti dan žena. Da bome. Marija, nastavljamo dalje sa tvojom tracklistom. Sljedeća na redu je pjesma koja je broj 1 i dalje u YouTube trendingu za glazbu Pola sunca. Matija Cvek je rekao da si zahtjevna, to je naravno odmah postao naslov, ali nije to rekao u negativnom smislu čovjek, nego je to onaj klasični clickbait. It's okay, u kakvom god je smislu, to je što je. Da znaš što želiš zapravo. Naravno, to je poanta. I zapravo naravno da paće, to je uvijek bolje kad neko zna što želi, da se ne luta bez veze. Je li on ispunio tvoje očekivanja? I više nego. Mm-hmm. I više nego. Bilo je tu par nekih ideja, predloga, ko šta. Mislim, iz čitavog regiona, ne iz Hrvatske, pošto nemam dueta. Iako su mi neki nuđeni i neke sam i komentarisala javno, neke nisam. Naprosto mi je svež. Tačan, iskren i najvažnije od svega, prelepo radi svoj posao i prelepo peva. I zapravo bilo je najvažnije u tom odabiru da neko bude po boji glasa, po tom nekom
senzibilitetu sličan mom i da to mm-hmm. može da zvuči lepo i da izgleda i zvuči onako kako i izgleda i zvuči, i ja sam onako baš srećna što je baš pesma Pola sunca zajedno sa pesmom Drugačija se odlepila od svih ostalih numera. Zašto? Zato što je to najčišći pop ikada, a pop muzika, mislim, bez obzira što volim sve da pevam i da slušam, to je moja prva ljubav, tako da, eto, zbog toga sam posebno sretna. Vaši, osim što su se glasovi savršeno uklopili, nekako ste se i vizualno, on u bijelom, ti u crnom odijelu, a rekla si da postoji simbolika u kostimima na ovom albumu. Možeš nam otkriti iz jednog spota ili koji je tvoj favorit i zašto? Moj favorit mog izgleda i mog kostima, koje je sve, za sve spotove radio Marko Feher, je upravo taj Pola sunca i to moje crno odijelo, i pa i Matino belo. Mislim, on je čovjek normalan, vedar, otud on belo odijelo, a otud ja crno, mislim, meni je mrak drugo ime. Što li je Matija u horoskopu, možda on zato ubije. Ne znam, evo, googlaćemo. Ajmo, saznaćemo. Okay. Marija, googla. Ali ja ne znam, ali Matija Cvek je rođen. Evo sad ćemo da vidimo. Matija. 9. mart, 9. treći, šta je Ribica. To? Ribica. Jeste, rekao mi je da je Ribica. Eto, vidiš, znači. Zato je bijelo. Pa zato je bijelo odelo. Znaš. Sljedeća pjesma je Moj grada, čula si moju asocijaciju za pjesmu Alo. Mm-hmm. Ovdje mi je asocijacija iskreno bila da je ovo naslovna pjesma za neki film, seriju, nešto veliko. I onda ti kažeš da je tu bio neki projekt umješan 2018. Jesam li na dobrom tragu ili sam na skroz? Na dobrom, jesi. Aha. Jesi. I to je to, jer naravno ne smijemo... Ne smijem ništa dalje. To ovaj, me zanimalo. Pesma Moj grad ima posebno mjesto u mom srcu, zaista, zato što je to onako moja prva i možda čak i jedina pesma, prava narodnjačka, pravi narodnjak. Tu nema ničeg modernog. Mm-hmm. I zato sam i željela da je sačuvam, da je zadržim i da se ona nađe na mom albumu, na ovom albumu ili ti novom albumu, bez obzira što se ne uklapa ni u šta, što nema veze ni sa čim, sa spiska pesama koje idu pre pesme Moj grad, i obzirom da je cijela moja porodica u muzici i da je taj neki onako genetski kod, da ne kažem DNK, od strane svih njih onako se očigledno slio u sve ono što ja znam, umem i volim, najmanje što sam mogla da uradim je da, a svi su se bavili narodnom muzikom, mm-hmm. tako da to je negde nešto najmanje što sam mogla da uradim iz neke zahvalnosti prema njima. Misliš da bi se u kafani tvog pradjeda, ako sam pogodila, belo jagnje puštala? Znači, zeleno svjetlo, sigurno. Sigurno, sigurno. Za snimanje ovog spota si okupila svoje najbliže, je li tako? Pa bilo mi lakše nego da plaćam statistu. Ali oni su svi znali tekst tvoje pjesme i sad meni nije jasno jesi li im slala ranije, jer to znači da imaš ogroman krug ljudi kojima možeš vjerovati. Ne, oni samo svi znaju pesmu već 6 godina. Aj, on je pjevao 2018. Mi je pevamo onako, ali niko nikada nigde nije snimio, okačio, ali je svi znaju. Pa da, ti ljudi su, onako, moj život, na levom stolu su saradnici, mm-hmm. na desnom stolu su prijatelji, i to su onako neki ljudi kojima ja čuvam leđa i ljudi koji čuvaju moja leđa i tako. Tu smo jedni za druge zauvek, rekla bih. Ako neko ispali, mislim, u budućnosti, samo ćemo da ih blurujemo u spotu. A jesi li ih zvala 5 do 12 ili se znalo tada i tada snimamo spot, dođi to ovako? Se, zna, kod mene se sve zna, kod mene sve vrlo precizno. Nema tu tako greške, je, tako može. Je. Idemo sad se prebaciti na album U globalu, s obzirom na to da smo kompletirali sve naslove pjesama. Po čemu je ovaj album drugčiji od drugih albuma? Pa... ja bih rekla prvenstveno, mislim, okej, ja pevam pa pevam. Mislim, pevam neke lepe melodije i to je sve okej. Ali bih rekla da je Dušan Alagić, koji je radio produkciju aranžman za 6 numera, osim za Darkovu i za pesmu Moj grad, onako napravio jedan produkcioni iskorak, mm-hmm. gdje to zaista izgleda, zapravo zvuči drugačije od svih nekih mojih dosadašnjih aranžmana. Ajde, možda neću reći ni svih, ali gotovo sigurno od svih ovih prethodnih singlova, Pametna i luda, Sama i nervozna, Deo prošlosti, Nije ljubav, To 11 i tako dalje. Tako da u tom smislu je napravljen jedan iskorak. Taj zvuk je dosta onako iz 2000-ih otišao u 2022, 3, 4, 5 i na kraju krajeva to je nešto što ja bih trenutno slušala, tako mm-hmm. da nikada se nisam prilagođavala nekim trendovima, niti to planiram. Izvodim pesme i muziku i kreiram muziku u koju ja verujem
i ako je to nešto što je, ajmo reći, zadovoljilo neke moje kriterije, onda je gotovo sigurno da će publika to ne zavoleti, ali da će mi verovati. A to je važno, zato što neke ljude možemo da lažemo neko vreme, ne sve ljude, sve vreme. Da, ja mislim da tebi publika zaista vjeruje. Jer ja... Pa ja mislim. Mislim, barem kada pevam i kada izvodim ovo ostalo, aj vidjet ćemo, ne znam. Da, ne, ja sjećam se, prvi moj doticaj s tobom i tvojim nastupima uživo je bilo u jednom klubu i taman si krenula More pelina. Ja samo što se nisam... Strovalila. Doslovno. Hvala. Znači, povjerovala sam ti maksimalno. Hvala. Otkrila si da u spotu za pjesmu 11 postoji skrivena simbolika u nekim predmetima poput tvog narančastog sata. On je zaista tvoj sat. Ma kad sam ja to govorila? Gde je ova žena ovo pročitala? O čemu se radi? Kakav sat? Šta opet video materijal. Ali ja ne nosim narančasti sat. Neki narančasti sat. Pariz je posebno odabran grad iz razloga nekog, ne zato što je to grad ljubavi, nego postoji neka tu skrivena priča. Ne, postoji priča, mislim. Naravno da postoji, koju naravno neću reći, ali onda magija nestaje. Ne bi to pitala. Ajde, pitaj onda. Nego, postoje li takvi skriveni detaljčići u ovim spotovima? Ne postoji u spotovima, ali postoji u odabiru pesama. Aha, tu se. A da. Možemo li znati u kojim? S razlogom mi je Vozime odabrana draga. Jako draga pesma. Ok, pošteno. I tu pesmu slušajte samo noću i samo dok ležite. Može. S voljenim bićem, naravno. Može, dobro, može. Eto. Neke si pjesme u svojoj karijeri otpjevala iz prve i doslovno je original išla demo verzija, ali se to ponovilo na ovom albumu? Ne sjećam se, da, demo snimci su ostali u pesama, sam je nervozni deo prošlosti, a ovaj sam album potpevala u 2-3 termina, onako kako mi je dolazilo, kako sam bila raspoložena, razume se kad padne mrak, ja uđem u studio i tada mogu da pevam, ali u par termina je sve otpevano. Sve ne znam da li je nešto ostalo kao demo snimak, evo ni ne sjećam. Dobro, se sada, veze. ne sjećam se. Ti si taj album zapravo spremala za 2020. Da. Godinu i bacila si ga, ali si rekla da jedna pjesma ostala, je li to Moj grad jest. Ili ne? Mm-hmm. Sve sam ostalo bacila. Pošteno. Šta ću? Od drugog mjeseca se nije spavalo, ali ti si posebnu muku mučila s aparatićem, skidaj, stavljaj, skidaj. To je bila ekskurzija onako, baš napeta. Ili je? Pa jeste, zato što sam skidala, jer kao otišla sam u studiju, sad kažem S. Mislim, to S nije ni sada S, jer mi udaraju pozadi, zubi, joj. Napred, ne. Pa kao idi skidaj aparatić, pa skinem aparatić, pa dođem u studio, pa kao, ok, zvuči bolje. Aha. Pa vrati aparatić, pa dolaze na red spotovi, pa kako ćemo spotove, pa skidaj opet aparatić, pa stavljaj folije, one folije su nešto najstrašnije što je moglo čoveku živom da se desi. I onda vraćam, i onda shvatamo da Moj grad ne možemo da snimimo u tih 15 dana, jer smo bukvalno ono, izginuli tih 15 dana da snimimo 7 spotova. I kao vrati aparatić i kao dolazi na red Moj grad. Ma ne skidam aparatić više, kakav aparatić, kaki bakrači, nek stoji, ništa neće da mu ni fali, ni spotu, ni pesmi. Normalno. Eto ga. Baš te briga, realno. Pa šta ću? Koliko još moraš nositi aparatić? Pa ja se nadam, evo ja molim moju doktorku da učini čuda, a ako ne uspemo da mi sve zube povadi pa da mi stavi protezu do 8.3. Okay. Jer ovo ne može se pevati ovako. Mislim. Znači, u Zagreb ne izlaziš. Doći sa protezom onom i sa čašom. Sada ćemo prijeći na još 3 pitanja koja se ne tiču albuma. Ajde. Koju bi osobinu svoje mame Verice voljela najviše imati? Da znam da kuvam kao ona. Mm-hmm. Eto, pošto sam ja tabula raza za to. A kao neku osobinu baš njene ličnosti? Ne, ona je preosjetljiva, preemotivna, plače na 3-4 sad, device, baj. Nemojte tako. Tako. Ne. Madonna nam je startala s turnejom, ona je kraljica popa. Tako je. Pop obožavaš, pop je tvoj album. Ko je za tebe kraljica popa, je li to ona ili? Pa za mene je kraljica muzike samo jedna jedina Whitney Houston, sve iza toga apsolutno se ne računa. Svaka čast Beyoncé, svaka čast Celine Dion, svaka čast Alicia Keys, svaka čast ovo, ali... Ta žena i kad peva falš, to ti pada kosa s glave. Zvuči brutalno. Da. Zadnje pitanje. Je li teško? Nije, lagano. Ajde. Ja sam voditeljica Ekstra dana, ušli smo u termin Ekstra večeri, ali moje pitanje je kako izgleda tvoj Ekstra dan? Moj Ekstra dan ti izgleda ovako. Ajmo. Probudim ti se ja u LA-u. Ok. I naravno probudim se u 5 ujutru, jer me puca jet lag. onda popijem melatonin, ne bi li spavala barem do 8.
E onda, pod pretpostavkom da je to uspelo, onda se probudim. Mm-hmm. Onda napravim sebi savršene neke, na primjer, ovsene pahuljice sa kivijem, jabukom i jednim sokom od naranđe. Stavim malo badema, to pojedem. Okay? Dobro. E, onda izađem da trčim malo po West Hollywoodu. Onda malo protrčim. Onda razume se, opet sam gladna. Normalno. Onda odem u In-N-Out. U In-N-Outu pojedem jedan cheeseburger bez luka. Mrzim luk, u mom mojoj kući se ne kuva. Ne kuvaju se jelo kojima ima crni luk. I verica, ne, ona ne skuva u svom pa okay, donese šerpu. Okay, okay. E, onda, onda volim da sednem u kola i onda se odvezem negde do oceana. Ovaj, kupim sebi u Starbucksu jedan frappuccino, recimo. I neki brownie, neki ono, čoko brownie, okay, okay. I onda odem negde sama gde me niko ne vidi i tako sedim satima, što se sunčam, što slušam neku dobru muziku i naravno onda te sunce iscrpi, ja sam šta, opet gladna, razume se. E, i onda lepo se spakujem, odem na Beverly Hills, u jedan od mojih omiljenih restorana, Il Pastajo, pojedem neku palentu sa tartufima ili neke dobre rigatone sa, ne znam, lobsterom ili šta već. Nakon toga popnem se na rooftop, zapalim neku vatricu, sipam sebi jednu čašu crnog vina. Nakon toga odem kući, upalim Netflix, čujem se sa rodbinom jer su oni upravo tada se probudili, čujem ih samo jednom dnevno i nakon toga već oko 9 legnem da spavam. Mogu li ti nešto reći? Si ljubomorna. Prvo, da, da, definitivno. Ja bih to dodala shopping kao. Dobro, može, naravno, može, može. Ali, neki Bloomingdale ili tako nešto. Ja, okay. Ali klasičan bik. Ovaj cijeli dan je bik, bik, je, bik, bik, bik. Škorpija je noću. A, onda se ona probudi. Jasno sve. E, rekla si da voliš završiti svoje koncerte uz konfete. Pa završimo ovaj intervju uz konfete. Dobro. One for you, one for me, može. And for LA. Okay. Jel kako, samo treba da ovako zavrnem. Ovako, levo, desno, može. Okay. Isto, ali gledaj da doživiš, rekla da se želiš veseliti. A ja volim, volim, da. Ajde. Tri, četiri. Dva, sta, stani. Tri, četiri, sad ili tri, dva, jedan? Ajmo, a što ti draži? A šta god hoćeš? Pa sve jedno, sraj me da neću moći ovo. I mene sraj da neću ovo moći. Ajde da probamo, hrabro. Da se kucnemo. Ajde, hrabro. Tri, dva, jedan. Eto ga, uspjela je. Jedva. Volim konfete, volim da se radujem kao dete. Volim. Jedva. E, prodala je 700 ulaznica već. Oh, prodali smo 700 ulaznica već. Ljudi moji, a nas dvije pričamo koliko. Yeah! Ništa. Opet konfete, vi donesite. Bravo, Marija. Svoju ulaznicu možeš nabaviti na Eventim.hr, na Eventim prodajnim mjestima. Marija, nadam se da se opet družimo. Nemojte da, znate šta, nemojte ovo da mi radite, da mi stvarate pritisak i ovo. Ja ne mogu da hendlam ove emocije ovako, pogotovo ispred kamera, aparata, radija. Ali, malo, preznojila sam se sad malo. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem, ili imamo vremena da nešto kažem? Naravno. Ovako, početkom ove godine su ljudi počeli masovno da me zovu da organizuju moj koncert u Zagrebačkoj areni. I u nekom trenutku me je kontaktirao gospodin, ja ne znam ja smijem da kažem njegovo ime, ali reći ću, nema veze. Ne smijem da kažem ime, nema veze, ok. I kao Marija, mi bismo, radi se o ljudima koji su, jel te, ispred Ekstre. I onda smo se mi našli na večeri u Zagrebu. Mm-hmm. Kao, gde ćemo? Moj omiljeni restoran je Teka. I ispostavlja se da je njegov omiljen restoran Teka. I dobro, i sad smo mi tu pregovarali, vodili finansijsko-poslovne razgovore, koji su bili lagani, moram da priznam. A umeđu vremenu, sad sutra zovu neki drugi. I sad ja moram i na neki drugi sastanak da idem. I sad zovu neki treći, pa četvrti. I sad ja moram da sednem i da razmislim i da odaberem. Ljudi, koga? Ja pojma nemam, ono, kao što sad ja, kao svi su strava, mare, care, mi kidamo, mi smo najbolji, mi smo ovo, mi smo ono. Šta hoću da vam kažem? Da. Verovala sam nekom svom unutrašnjem osjećaju i vajbu
i Ekstra i ljudi iz Ekstra su bili prvi sa kojima sam na sastanak otišla, a nisam ni to bez razloga tako odabrala. Mm-hmm. Hoću da vam se zahvalim unapred, pošto mi svi ovde znamo šta sve vas čeka, samo publika to ne zna. Želim da vam se zahvalim na svemu što ćemo raditi zajedno sljedeće godine, sigurno sam jako uspešno. I šta drugo, jedva čekam taj 8.3. Hvala Ekstri, hvala svima koji će biti deo ovog projekta i sigurno sam da ćemo napraviti stvari koje ne samo da će nam doneti novac, meni novac nikada nije bio prioritet, jer da je tako ja bih samo nastavila putem mm-hmm. svoje mame i radila 5 dana nedeljno raznorazne proslave pevajući narodnu muziku, ali protiv toga nemam ništa, apsolutno da se razumemo, jer sam ja odrastala i postala ovo što jesam zahvaljujući poslu moje mame. Dakle, ne samo što ćemo napraviti takav uspeh, pošto je jel te u svim tim poslovnim odnosima to jako važno, ja bih ipak rekla da je mnogo i daleko važnije to što ćemo napraviti koncerte koji ćemo se itekako sećati kad budemo stari, škrbavi, bez zuba, sedi i da se sećamo da smo jednog 8. marta ljudima dali ljubav, dali magiju, oporavili srce i na kraju krajeva radili ono čemu muzika služi, a to je upravo to. Tako da, hvala, živjeli, vidimo se nekom brzom prilikom. Ja sada moram da idem jer sam šta? Gladna! Dobove! Uz glad se opraštamo od slušatelja Ekstra FM-a. Marija napušta studio, hvala, ide u svoj omiljeni restoran. Ja ti još jednom kažem da sratiš na Eventim.hr ili naravno na njihova prodajna mjesta, osiguraš svoju ulaznicu za taj dan žena 8.3.2024. godine, kada naša Marija Šerifović stiže u naš grad, u grad Zagreb. Pa poslušajmo Moj grad brzo, Eventim.